svima i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Za danas imamo jedan make-up related video koji će biti zapravo make-up tutorial, a look koji radimo jeste Foxy Eyes. Verovatno ste videli na Instagramu ili na YouTubeu takav look ili tutoriale ako ste gledali na YouTubeu. Meni je to prelepo i takav sličan make-up sam imala u prošlom videu i jako mi se dopao i vama se mnogo dopao pošto ste mi pisali. Tako da ćemo danas radimo taj make-up tutorial i da vidite kako smo došli do tog looka. Tako da, hajdemo! Punđe mi se neće vidjeti, nema veze. Look počinjemo sa obrvama. Prvo ću staviti ovaj gel za obrve i obrve češljam u pravcu u kom želim da mi dlačice idu. Sada ih popunjavam ovom olovkom. Ne znam, vidite. Sad ću vam se još malo približiti. Krenuti od ove donje linije. I bukvalno popunjavam samo tamo gdje je prazno. Ok, to je jedna obrva. Sad ću dodati drugu. Ok, obrve su gotove, prelazimo na kapke. Stavljam korektor da bih napravila bazu za senku. Ne znam, možete vidjeti koliko se meni providi sve živo na kapcima. To je meni jezivo. Zato mi je puno bolji tamni korektor. Uzimam četkicu i blendam. Uzimam ovaj puder i setujem kapke. Sada prelazimo na senke i uzimam Modern Renaissance paletu. Warm taupe nijansu. Uglavnom, ja sam htjela da pričam sa vama na temu društvenih mreža. Jer sam gledala na Netflixu ovaj neki dokumentarac koji me baš zainteresovao. Koji me baš, ono, zaintrigirao, tako da kažem. Ok, sad pravimo isti onaj oblik kao što sam pravila u prvom videu. Ide onako... Što uvijek moram da napravim taj zvuk? Uglavnom, razumijete, idemo kao talas maleni. Da, uglavnom, htjela sam da pričam sa vama na tu temu. Ja ne znam kako vi, ali ja previše vremena provodim. Na Instagramu pogotovo. Instagram i YouTube, to mi je najgore nešto. Bukvalno mogu satima da blame i da... Nije ne kontam koliko vremena proleti. Primetila sam kod sebe, ali verujem da je tako kod svih, jer ja sigurno nisam jedina koja je tako razmišlja. Bukvalno sad ovi filteri što imaju na Instagramu i sve to, pre neko veče, ja kao gledam da postavim neki video na Instagram za story i stavim taj jedan filter, koji, mislim, svi su na isti fazon uglavnom. Smanji nos, povećaju usta, istaknu oči i kao prelep si. I okej, ja sad ajko gledam šta, bez veze nešto snimam se, šminkala se. Ja rekom, neću, ajde, ja ugasim taj filter. I moment kad sam ugasila taj filter i gledam se ovako na ekranu telefona, kao pomislim u sebi, bože, sam je stvarno tako ružna. Ne znam kako da se izrazim, a da me razumete. Sad treba to dobro da smislim. To sam trebao pre nego što sam sela da snimam, ali okej. Uglavnom, stavila sam filter, prelepa gorim ludilo, iako je, stavit ću bez filtera, smaram je više to s filterima, mislim, volim ja njih da stavim, ali volim i da stavim bez toga, da ne bude da ja varam ljude kako izgledam. I taj moment, znači kad sam ugasila taj filter, ja kad sam videla sebe na ekranu bez filtera. Taj moment, bukvalno kad sam milisekund, kako je samo bez filtera, sa filtera prešla na bez filtera. Naopako, ja sam bila uzmano, ju... Sam ja stvarno tako ružna. I ja sad razmišljam, ok, ako sam ja to pomislila, koja generalno ja nemam problem sa samopouzdanjem, kako da kažem, slikom sebe u mojim očima, ja sad gledam, brate, ako sam ja to sad pomislila tako, zamišljam to radim nekom ko je malo labilniji, ko nema samopouzdanje, ko nije siguran u sebe, ti stvarno možeš sebe da ubediš ono da tako izgledaš i da, brate, pičeš samo tako s filterima. I ajde, još kad postaviš tako na Instagramu sa filterom, pa ti još gore piše filter, ajde, dobro. Nego sad su krenuli kao da se snimaju na Snapchatu, pa tako se čuvaju video, pa ga uploaduju na Instagram i onda kao izgleda ona takva prirodno, znaš, ona ima mali nos, velika usta, oči joj sijaju, ne znam od čega, ali eto, sijaju je tako, ne znam. Baš mi pišite šta vi o tome mislite. Da se razumemo, ja prvo photoshopiram slike i kao da hoću da prevarim nekog kako ja izgledam. Meni nije problem da ja stavim sliku i ovako bez šminke, bez ičega.
Nego ja sam jako velika esteta, ja hoću da moj Instagram izgleda savršeno i bukvalno to je za mene. Ja ne postavljam slike zarad nekog drugog. Meni je bitno da sam ja sebi lepa, da ta slika puca, sam ja lepo obučena. Ne znam, ja volim tako da vidim prosto nešto prelepo. Nemam taj problem kao da ja sam hoću da prevarim neko kako izgleda. Mislim, da imam taj problem, ne bi se snimala za YouTube bez šminke, bez ičega. Mislim, dok je u granici normalne, da se razumemo. Tako da, eto, ja sam imala taj moment da sam prva za sebe pomisla, ju brate, ali si ružna. Onda sam brže bolje postavila story sa filterom, žalim se. Ja sam stavila story kojom prati na Instagramu, vjerojatno i video. Ono kao, pomerala sam ovako ruku da se vidi šta taj filter prate uradi. Nije to sad ništa predrastično, ali opet, znaš, tačno uradi što ti misliš da treba, kao što je sad neki današnji standard lepote. To je bio podsjetnik i za mene, jer sam u tom momentu bila u fazonu, ju, ok, ovo je otišlo malo predaleko. Par tih profila, neću naravno imenovati nikoga, ni bitno. Nije okej, brate, kad bukvalno zalepiš tuđu facu na svoju glavu, mislim. I kao šta mi to ne vidimo, ne razumijem šta si postigla sa tim. Znači imaš sebe na Instagramu sa tuđom facom bukvalno na glavi. Bukvalno imaš dva lica. To mi je baš ono bolesno i mislim da tad već ubediš sam sebe da si ono što nisi. Day two. Mislim, ne znam, meni je to strašno. Strašno je meni, a to radi, mislim. Ali ajde, dobro, ne veze. Bar znam, svesna sam, i to je nešto, svesna sam kad je ono otišao predaleko. Tako da, ima nade za mene. Ja mislim da sam ja sad ovdje nešto malo pokvarila, dodala da ne treba, zapričala sam se. Jedna stvar, isto hoću da ne pomenem, jako bitna. Kada gledate sve ove strane youtubere i... dobro. Distraction. Uglavnom, pojenta moj... Hoće li doći za pojente? Šta ti, aj skoncentriši se. Kada gledate tako te videe gdje se devojke šminkaju i gdje to sve izgleda tako savršeno, pa kad konturiš u nos, pa ti misliš ono, bukvalno kao da ga je operisala, wow, hoću ja, znači to je sve toliko prejako. To uživo, ti ne bi takav do WC-a otišao, ne izašao na ulicu takav. Bukvalno je ovako trougao, pa crna crta, pa crna crta ovdje, pa crna crta ovdje. I problem je što sad ljudi počeli tako da se šminkaju, da to dobro izgleda na kameri, a uživo, brale, koga šiša, hoće li iko i vidjeti ili neće, to nema veze. Eternity later. E, dobro, sad kad sam popljivala sve živo, idemo na eyeliner. Za eyeliner koristim isto paletu senke i ovu isto tako hladnu brown boju. Četkicu u glasu. Sad ćete da vidite šta radim. Višak uvek ovako otresem od ruku. Otresem, nisam uopšte otresla, ali ne veze. I pravim špic. Opet ovo. Maskara generalno nije toliko bitna, sad ja ćemo lepiti veštačke trepavice. Što sam tela da vas pitam još? Da, pišite mi šta vi mislite tim društvenim mrežama i svem u tome. Gledala sam sve u tom dokumentarcu koliko su porasla samoubistva kod tinejdžera, generalno kod dece, koliko je depresija, anksioznost, koliko je sve pojačano sada. I bukvalno brojke su zastrašujuće. Ostavit ću link tog dokumentarca dole baš da pogledate ko može, ko ima Netflix. Prelazimo na veštake. Trepavice ću koristiti koje sam ja sama pravila. Pravila, mislim, kupila aurine i presekla na pola i tako ih zalepila. Kreativnost na nivou. Znači, to su najobičnije aurine trepavice koje sam presekla na pola i jedan deo zalepila na drugi. I to ćemo zalepiti samo na kraj da bi dobila onaj mačkasti izuženi Foxy Eye oblik. Ok, sad kad smo završili sa trepavicama, prelazimo na lice i kao primer koristim, naravno, to. I htjela sam još nešto da vas pitam. Da li bi vam bilo zanimljivo da snimim, na primjer, pošto je meni to zanimljivo da gledam, viralni kao trikovi za šminkanje sa TikToka, da mu objasnim nešto tačno mislim. Ti uzmeš senku za oči i ovako precrtaš preko cijele obrve, osenčiš i uzmeš vlažnu maramicu i obrišeš samo to kao kako želiš, bukvalno oblik koji ti želiš i kao da li to pali ili ne i tako neke gluposti. Ili rekreiranje nekog luka, ne znam, od Lupiću, Kim Kardashian ili od neke youtuberke strane. Što vam se gleda u principu, to mi pišete u komentarima. A mi sada prelazimo na puder. Mešam dva pudera. Ova dva.
Mešam ova dva korektora. Lice ne setujem jer ne volim da mi je previše mat. I sada prelazim na konturu. Koristim naravno Aurinu paleticu. Mešam obe nijanse. Ispod jagodične kosti. Prelazimo na rumenilo. Ova dva. Highlighter stavljam Revolution. Sutra idem u Apatin, to je novost. Ne znam do kada ću tamo biti i šta ću raditi. Kad je pravo vreme da se kao krenu snimati vlogovi. Ali meni je to prezabavno, ja jedva čekam to da krenem da snimam. Ne znam je li vas to uopšte zanima. Ne znam šta bi snimala. Dole procrtavamo i gore. A ovo spajamo normalno sa linijama. Ne znam, nisam rekla da koristim Saint. L'Oreal u nijansi 201 Hollywood Beige. Malo mi ova trepavica. Nije mi isto zalepljeno. Ali dobro. To bi bilo to. Nadam se da se sviđa make-up, ja sam oduševljena i prelepo mi je i mislim da će mi ovo sad biti bukvalno make-up za sve prilike. E da, još jednu ideju sam imala da snimam, na primjer, sad sam videla da je to popularno. Na jednoj strani lica da se šminkam kako sam se šminkala, ne znam, lupam pre 5 godina, a na ovoj strani lica kako se šminkam sad, pa ne znam je li vam to zanimljivo možda. Ako jeste, molim vas, pišite mi ideje u komentarima, pišite mi šta vas zanima. Znam da vas zanima najviše kako sređam slike na Instagramu, to ste mi već pisali i to planiram da snimim uskoro stvarno, tako da za to ne brinite. Malo sam više lupala gluposti nego inače, ali valjda ću se sad još više opuštati s vremenom, to tačno osetim. Tako da, da, to bi bilo to. Hvala vam na pažnji, hvala što ste me gledali, hvala što ste uz mene, hvala na divnim komentarima kao i uvek, a što kao i uvek, juče si došla. Nadam se da ste uživali i ljubim vas puno. Do sljedećeg videa. Ćao! Znam, sad kao beauty guru. Ubaci muziku. Godina, kucam. Ok. Ćao!